Pouke svetog Tihona Zadonsku. Istinsko preobraćenje i pokajanje delo je Božje. Pasti sami možemo, ali ustati sami ne možemo. Da pogubimo sebe možemo, ali spasiti sebe ne možemo. Da zalutamo možemo, ali da se vratimo na put istine bez Boga ne možemo. Pasti treba da traži izgubljenu ovcu. Čoveku se pripisuje preobraćenje i pokajanje utoliko, jer se on koji prizive traži blagodat njoj ne protivi. A oni koji se blagodati protive i ne slušaju, sami svojom krivicom stradaju. Zle pomisli srca odsecaju se pod jedan. Reči Božjom, koja po učenju premudrog Pavla jeste mač duhovni, poslanica Efescima. Hrišćanin čim se javi pomisao nečiste pohote ili pomisao lopovluka, otimanja, grabljivosti i svakojake nepravde, ili pomisao mržnje, zavisti, gneva, zlobe, osvete, ili pomisao gordosti, hvalisanja, uzdizanja sumnje, prezira, ponižavanja bližnjeg, osuđivanja, klevetanja, kunjenja, ili pomisao roptanja i huljenja, ili nešto drugo iz tvoga srca nadolazi, istoga časa uzmi duhovni mač reči Božje, kojim se odbacuju pomisli i svaka oholost, koja ustaje protiv poznanja Božjega. Druga poslanica Korinćanima. Odseca je kako pomisao ne bi narastajući dušu tvoju oštetila i pogubila. Po dva, molitvom kojom se Božja pomoć u tom teškom slučaju traži, jer shvativši iz reči Božje da je nastala pomisao plod duha zlobe, istog časa srce tvoje okreni pomoćniku Bogu i moli od njega pomoć da ovoj bici on sam preko tebe nemoćnoga neprijatelja pobedi. Koliko je štetno otvarati svoje srce zlim pomislima, neprijateljima duše, toliko je duše opasno, duše spasonosno otvarati ga i puštati u njega reč Božiju. Šta više to treba želiti i tome težiti. Jer reč Božja ušavši u srce učinit će ga mestom premudrosti duhovne, koja je čista, potom mirna, krotka, poslušna, puna milosti i dobrih plodova, nepristrasna i nelicemerna. Poslanica Jakovljeva. Čovjek po prirodi je svojoj lenj na delo dobro, a brz na zlo, i zato treba samog sebe da ubeđuje i da prinuđuje dobro da čini, sebe da pobeđuje i odvraća od svakoga zla. Na primjer, ako tvoje srce ne želi bližnjeg svoga da ljubi, voli, da mu prašta, da se smiruje, da bude celomudreno i tako dalje, ti sebe teraj na to. Ako srce tvoje želi da bližnjeg svojega mrzi, da se gnevi, ozlobljuje, da se sveti, da zloslovi, da ogovara, silom ga od toga odvraća i pobeđuje samog sebe u tome. To je divna pobjeda, daleko veća nego ljude pobeđivati. Sebe samog pobediti, od toga nema slavnije pobjede. Praštite, braće i sestre, nama grešnima jednim drugima, da se u miru pomolimo. I da naša molitva bude... Sveti Bože, sveti krepki, sveti besmrtni, pomiluj nas. I duhovi tvojemu prokimen glas treći veliča duša moja gospoda i obrava se duh moj Bogu spasu mojemu. Veliči duša moja gospoda i obradova se duh moj Bogu spasu mojemu. Što pogleda na smerno sluškinje svoje, jer gle oca će me zvati blaženom svi naraštaji. Veliča duša moja, gospoda, i obradova se duh moj Bogu spasu mojemu. Veliča duša moja, gospoda, i obradova se duh moj Bogu spasu mojemu. Čitanje iz poslanice Filipljanima i poslanice Korinćanima svetog apostola Pavla. Braćo, neka je u vama ista misao koje je u Hristu Isusu, koji budući obličju Božijem nije smatrao za otimanje to što je jednak sa Bogom, nego je sebe ponizio uzevši obličje sluge,
postao istovetan ljudima, izgledom se nađe kao čovek, unizio je sebe, bio poslušan do smrti, i to do smrti na krstu. Zato i njega Bog visoko uzdiže i darova mu ime koje iznad svakoga imena, da se ime Isusovo pokloni svako koleno što je na nebesima, i na zemlji i pod zemljom, i da svaki jezik prizna da je Isus Hristos Gospod, na slavu Boga Oca. Braćo, Bog koji reče da iz tame zasija svetlost, On zasija u srcima našim radi prosvjetljenja znanja, slave Božije u licu Isusa Hrista, a ovo blago imamo u zemljanim sudovima, da preizobilje sile bude od Boga, a ne od nas. Svačim smo gnjetavani, ali ne potišteni, zbunjivani, ali ne očajni, progonjeni, ali nismo ostavljeni, oboreni, ali ne pogubljeni, svagda noseći na telu umiranje Gospoda Isusa, da se i život Isusov na telu našemu pokaže, jer mi živi stalno se predajemo na smrt za Isusa, da se i život Isusov javi u smrtnome telu našem, tako da smrt dejstvuje nama, život u vama. Imajući pak isti duh vere, kao što je napisano, verovak zato govori, i mi verujemo zato i govorimo, znajući da će onaj koji vaskrse Gospoda Isusa i nas vaskrsnuti kroz Isusa i preda se postaviti s vama, jer je sve vas radi da blagodat umnožena kroz mnogo preizobiluje blagodarenjem na slavu Božiju i duhovi tvojemu. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Čuj, ćeri, vidi, prikloni uho tvoje. Aleluja, aleluja, aleluja. Ja licu tome pomolit će se bogataši narodni. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodu, sinovi Boži, prinesite Gospodu sinove obnova. Aliluja, aliluja, aliluja. Premudro sprosti, uzdiši mi svjatog evangelja, mir sje i ljubavi tvojemu. Od luki svjatog evangelja, stanje. Slava tebje, Gospodi, slava. Reče Gospod, pazite na sebe, a ako ti sagreši brat tvoj, prekori ga, ako se pokaje, oprosti mu, i ako ti sedam puta na dan sagreši, i sedam puta obrati se tebi, reče, kajem se, oprosti mu, i rekoše apostoli Gospodu, dometni na vjere, a Gospod reče, kad biste imali vjere koliko zrno gorušičeno, rekli biste ovom dudu, iščupaj se, usadi se u more i poslušao bi vas. A koji će od vas, ako ima slugu koji ore ili koji čuva stado, kada dođe iz polja, reći mu, hodi odmah sedi za trpezu, zar mu neće reći, ugotovi nešto da večeram i opaši se te mi služi dok ja jedem i pijem, pa posle ti jedi i pijem. E, da li će on zahvaliti sluzi tome kada učini što mu je zapovjeđeno? Ne smatram, tako i vi. Kada izvršite sve što vam je zapovjeđeno, govorite, mi smo nepotrebne sluge, jer smo učinili što smo dužni učiniti. U vrijeme ono uđe Isusu jedno selo, žena neka po imenu Marta primi ga u kuću svoju, i u nje bješe sestra po imenu Marija, koja sjede kod nogu Isusovih i slušaše besjedu njegovu, a Marta se zauzela da ga što bolje usluži i pristupivši mu reče, Gospode, zar ti ne mariš što me sestra moja ostavi samo da služim? Reci joj dakle da mi pomogne. A Isus odgovarajući reče, Marta, Marta, brineš se i uznemiravaš za mnogo,
a samo je jedno potrebno, ali je Marija dobri deo izabrala, koje se neće oduzeti. A dok on to govoreše, podiže glas jedna žena iz naroda i reče mu, blažena utroba koja te nosila i dojke koje si sisao, a on reče, va istinu blaženi su oni koji slušaju reč Božju i drže. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. Čuli smo pouke Svetog Tihona Zadarskog. Čuli smo dva apostola i dva evanđelja. U ovom apostolu jednom Gospod kaže kako je Gospod bio jednak po ipostasi sa Otcem, znači Sin je jedan po ipostasi sa Otcem, ali on kaže, ne nađe Gospod za otimanje to što je jednak sa Bogom. I uvek je Gospod u Svetom pismu sebe prikazivao manjim od Otca. Kaže, Otac dela, pa onda i ja delam. I pozivao se stalno na Otca. I izbjegava da govori i reči ja. Znači, uvek je nekako govori u trećem licu, onaj koji govori s tobom taj. Zato što se ja na grčkom kaže ego. A sekret se mnogo to upotrebljava, to se zove egoizam. Znači, gordo se zove egoizam. Mnogo ljudi koji sebi pripisuju mnoge stvari, eto tako, znači, sam Gospod je bio na zemlji, on se pozivao na Oca i pokušavao stalo da prebaci na Oca, da bi mi naučili da se ne hvalimo samim sobom, nego da sve što je dobro shvatimo da je od Gospoda. Da kad smo smireni, kad nismo pod uticajem neprijatelja, onda Gospod kroz nas deluje, blagodeći Duha Svetoga. A kad nema toga, te blagodati, kad smo lišeni toga, onda smo, što kaže, kao trske na vetru. Onda se đavo poigrava sa nama. Onda upadamo u sve tako. Ako prihvatamo te zle misli, kao što kaže Sveti Tihon Zadanski, onda mi postajemo, što kaže, sluge Antihrista, sluge đavolove. Ako ćemo prihvatamo misli o zlobi, o ljubomori i tako da, ako stalno gledamo preko puta, gledamo što drugi rade, pa se upoređujemo, pa ako nismo isti ili bolji, onda počinjemo da zlomislimo. Da strašno poriju, što kaže, i taj vodi pravo pakao. Zašto naše molitve, što kaže, ne idu ka Gospodu? Toliko se ljudi, kaže, mole. Pita je baš onom filmu Tri priče, onaj jedan sveštenik, kaže, Gospoda, ti kod da si gluv, kaže, i koliko te ljudi mole, pa bolesni, pa deca bolesna, pa svašta se dešava. Pa baš zato što su naše misli takve, pune gadosti, puno osuđivanja, mi to i ne primećamo. Čak ide dotle da se ode i na kletvu. Znači, mi treba budemo sa suprotne strane, znači, budemo protiv magije. Kletva je jedna vrsta magije koja zaključava čoveka u reč i onda đavo postupa po toj reči. Koliko puta su majke tako izrekle nešto i govore, da Bog da ti je ovo, da Bog da ti je ovo. Mi na taj način ubijamo svoju sopstvenu decu. I posle kad se nešto decu desi, onda se bijemo u prse i što sam ovo rekao, što sam ovo rekao. Moramo da pazimo. Gospod je rekao da bude svetlost i bila je svetlost. A Gospod nije zloupotrebljavao reče. Nije uopšte govorio jednu suvišnu reče. A njegova reč nije devalvirala, a imala silu veliku. I naše reči su tako. Indijanci su govorili vrlo malo. Pa kad kažu jednu rečenicu, možeš da razmišljaš na mesec dana. E to se dešava kad, što kaže, kad shvatimo
vrednost i silu nečega i poštenu. Znači, neprijatelj, čovjek ubica je sve to ubacio u svet, da bi se međusobno stalno nešto kačili i svađali, tako da je onda on uživa i smeje se i raduje se. A mi treba svako da popravljamo samoga sebe. Evo što kaže Evanđelje Gospod, kaže, ako ti brat sagreši i kaže, dođe i kaže, kajem se, kaže, oprosti, kaže, ako ti sedam puta sagreši i sedam puta dođe i kaje se i moli za oproštaj, kaže, oprosti mu. A sad kaže, dometni nam vere, kaže, nemoj toliko vere. Pita je apostol Petar, koliko puta da oprostim? Do sedam li puta? I nema više. A Gospod mu kaže, sedam puta 70. Znači, ako mi ne opraštamo, što kaže, onda smo nečisti pred Bogom, onda naša molitva se nigde ne uzdiže. Ako smo puni takvih misli, onda smo, što kaže, kao Sizifov posao. Mi guramo kamen kad se molimo tamo, a kad počnemo suđemo, on padne dole. Pa ponovno, pa tako svaki dan. I tako tu se mi vrtimo, što kažem, oko tih gluposti. A sveti oci su naučili da očiste svoje srce. Kako ćemo to? Pa tada obraćamo pažnju svi na sebe, svako na svoje grehe i da popravimo sebe. A kako su sveti oci govorili? Kad brat sagreši, on kaže, eto, nisam se dovoljno molio za brata, pa je sad brat u problemu. Znači, uvek na sebe prebacimo krivicu. E, to je onda put, što kaže, put istinski, duhovni put. Bilo da smo u svetu, bilo da smo u manastiru. Jer naša molitva neće se primiti ni u svetu, ako se mi tako ponašamo, ako stalno zlobujemo po mislima, ako smo stalno ljubomorni na nekoga, ako ropćemo na Boga, što nam je ovo ovako, što nam je ono onako. Znači, uopšte ne vidimo sebi i svoje grehe. Gospod je milostiv i mnogo milostiv i dugotrpeljiv. I on nam daje one kazne koje mi možemo da izdržimo. Znači, ne daje nam po zaslugama našim, znači ono što smo mi zaslužili po gresima, bilo bi možda i troduplo i petoduplo. A Gospod zna koliko mi možemo, pa nam toliko da. Znači, i zato su sveti oci i tu govorili, kad dođe neka nevolja, on kaže, Gospod, ti znaš zašto si mi ovo dao. Znači, daj mi sad snage da ja to izdržim. I nisu nikoga krivili i klevetali. A nama je lakše i da osudimo i Boga, i bližnje, i svakoga, i vladike, i patrijarhe, samo da ne pogledamo sebe, da vidimo svoju bedu, da vidimo svoje grehe i da se popravimo. E to je ono što nas Gospod uči kroz Sveto pismo. I zato on kaže, kad je ona žena rekla, blažene dojke koje si sisao i utroba koja te rodila, a on kaže, blaženi su oni koji slušaju reč Božju i drže. Držati znači ispunjavati. Znači, ne samo da čitamo lepe priče i kažemo kako je to fino, a u životu da se ponašamo drugačije sasvim, što kaže da im vera bez dela je prazna. Znači, a i lude devojke su imale dobra dela. Znači, dobra dela je biti devica. Devstvenost je veliko delo pred Gospodom. Ali zašto su bili lude? Zato što su radili dobra dela da bi im neko vratio dobrim delom. Znači, za zemaljsku trgovinu, a nebeska trgovina je drugčija, da damo nekom ko ne može da nam vrati, onda će Gospod da nam vrati. Tako su najveći cifte, kako se kaže, što imaju zmiju u džepu kad treba se da nekom prosjeku, postane najmilostiviji. Kad su probali samo jedan put, dva put, kad se nešto desilo u njihovim životima, onda su razdavali sva svoje imanje. Postali sami prosjeci, ali su zadobili Gospoda i postali sveti. I još u ovom posljednjem evanđelju kako počinje. Znači, Marta se buni i ropće Gospodu zato što je sestra ostavila, a ona se trudila da ga što bolje ugosti, što lepša jela i tako dalje.
Apostol Pavel kaže, ništa nam ne koriste divne jela i velike goste, ništa od toga ne smemo poneti na drugi svet, niti će doprijeti našem spasenju. Znači, a Marija sjela kod nogu njegovih i slušala reč Božiju. I ona kaže, Marta, Marta, uznemiravaš se za mnogo, a samo jedno potrebno. A Marta je dobri deo izabrala. Znači, mnogo je važni taj duhovni deo. I mnogo je važno da se mi probudimo da to duhovno stavimo na prvo mesto u našem životu. E, onda ćemo krenuti u dobro pravcu. Onda ovo sve ostalo. E, tako je Gospod rekao, nemojte da se molite i da se brinete šta ćete jesti i šta ćete piti i u šta ćete se obući. A mi samo kao da to jedino razmišljamo o tim stvarima, pa onda ako ostane malo vremena za Gospoda. Jer kaže, Gospod zna šta vam treba. Kaže, tražite carstvo nebesko i pravde njegove, a ovo ostalo će vam se sve dodati. Ko ima vere? E zato moramo da jačamo veru i da imamo strpljenje. Ko imamo veru i nadu, i ako se tako molimo i imamo strpljenje, onda ćemo dočekati sve to što je dobro za naše spasenje i zašto se molimo. Eto, tako da se trudimo.